mu dođe. Željko, zdravo. Zdravo, zdravo. Evo nas ponovo na istom mestu. Koliko vremena prošlo? Pa, mesec, dva, tako nešto. Jun, da. Još jedan turnir u Pirotu? Da. U odnosu na onaj gde smo? Na koji turnir mislite? Onaj prethodni što je bio. A pa dobro, to su dve različite kategorije, bilo je državno... Mislim po broju, da. Po značaju. Pa dobro, to je sad sve relativno, bilo je državno prvenstvo u 12 godina, da kažemo, to je na nacionalnom nivou nešto najbolje što Srbija ima. A ovo je opet na međunarodnom nivou nešto što Srbija u ovom trenutku najbolje ima, odnosno kad se pogleda kvalitet tenisa i nagradni fond. Ako mene pitate, ja više volim državna prvenstva jer su tu deca. To sad sam pitao. Onako lepše. A ovo je, da kažemo, interesantnije. Dolaze igrači iz 20-ak zemalja, različite kulture, različito ponašanje, svakog dana neka različita situacija, da kažemo, pozitivna, stiču se neki međunarodni kontakti i sve to nešto, neka ona draž zbog koje mi organizujemo turnire. Pitao sam pre svega zbog izazova, gde je ono u odnosu na ovo, svako ima svoju draž i neku težinu po organizaciji. Sa decom je lakše, definitivno. Ovo je mnogo teže za organizaciju. Imate iskusne igrače koji idu iz nedelju u nedelju o turnire, znaju šta valja, šta ne valja, znaju kompletna pravila i tu morate biti maksimalno profesionalni, tačni, precizni. U svakoj situaciji praktično morate znati šta je to najbolje, šta smete da uradite. Jeste, challenger je u pitanju. Oni žele bodove, žele pobede, žele da napreduju. Tako. Vidim, to su momci koji mogu polako da evo iza nas jedan trenira, sprema se, koji mogu da se probiju. Tako je, pretpostavljam da imaju i svoje brojke na rang listi. Tako je, tako je. Imamo, slikat ćete posle žreb, vidjet ćete, to su igrači, da kažemo, 95% koji su na ATP listi i u kvalifikacijama. I to su već formirani igrači koji, da kažemo, po intenzitetu su to ono što gledate na televizoru. To je ona jačina udaraca. Bravo, da. I sad koncentracija, glava i sve to ono što odvaja, da kažemo, ovaj rang od onog što gledamo, da kažemo, na televiziji. To je upravo ta neka, da kažemo, mala razlika, ali ta mala... Mala, ali velika. Da, bitna razlika. Da. Ko je tu, vidim, ima iz brojnih veoma interesantnih, dalekih zemalja. Ko je tu neko sa najboljim rejtingom, brojem poena, koga da pratimo, koga da gledamo? Pa ovako, da kažem, u kvalifikacijama po meni ni na ATP-u ni na bitnim turnirima sad nema tu nekih izrazitih favorita. Može tu generalno svakog da dobije, možda neko ima slabiji dan da, i dobije. O tim favoritima, da kažemo, možemo da pričamo nakon ovog prvog dana, da se tu ipak isfiltriraju igrači. I kad krene glavni turnir. On kreće u utorak, i glavni turnir single, i glavni turnir dubla, pa ćemo tad vidjeti, već se znaju otprilike. Ovo su kvalifikacije tako za glavni turnir. Tako. Koliko ih ima sad, a koliko će biti u glavnom turniru? Tako, sad je žreb na 64, i iz kvalifikacije će 8 igrača otići u glavni turnir, a kostur za glavni turnir je na 32. A dubl imamo 16 igrača, odnosno 16 parova po 2 igrača. Naših igrača iz susednih zemalja naša... Imamo igrača iz preko 20 zemalja, pa imamo i Kineze i Japance. Tako da Argentinci, Španci, Maroko, ja mislim, i Italija. Već standardno, što se kaže, navikli smo na te zastave i na te igrače. Imamo igrače koji već 3-4 godine za redom dolaze ovde i igraju. Sa Balkana? Imamo su Bugarsku, Makedoniju, Mađarsku, sve to. Naših ima, naravno, isto takođe. Vi se pojavite u kalendaru i onda oni biraju. Kako stignu do Pirota? Koje su informacije za njih? Da, turnir je u kalendaru, u zvaničnom kalendaru ATP, odnosno ITF-a. Oba turnira ove godine su u tom kalendaru. Igrači imaju platformu na kojim izlaze ti turniri i oni se prijavljuju zavisno od ranga. Da li upadaju u kvalifikacije, u glavni turnir. A što se tiče drugog pitanja, odakle dolaze, pa dođu ili do Niša avionom. Ne mislim na taj tehnički deo, nego uopšte odakle. E sad, šta me još interesuje, vaša obaveza je da obezbedite sve uslove i nagrad. Tako. Oni sami obezbeđuju smeštaj, hranu.
mi smo dužni da im bukiramo smeštaj, oni taj smeštaj plaćaju sami, dok smo mi za obavezi da obezbedimo nagradni fond turnira, moramo obezbediti hranu, piće, moramo obezbediti smeštaj za sudije, njihove dnevnice, moramo svašta nešto u organizaciji obezbediti što nalažu pravila ITF-a i to je, da kažem, nešto što smo mi u obavezi da uradili. Hranu za njih sve ili? Ne, hranu za organizaciju, za sudije, a oni naravno... Pansione, sve ostalo sami plaću. Oni ostali, da, su obavezni. Gde su smešteni? Pa svuda po gradu. Ja mislim da trenutno u gradu i nema slobodnog smeštaja, što se kaže. Međutim, na to smo navikli, to je normalna stvar. Da kažemo i za Pirot i u ovom delu godine da je to, da kažemo, puno. Kad kreće onaj glavni deo? Pa utorak. Utorak. Da. S obzirom na vremenske uslove, evo sad je preko 30, teško je sigurno, ali... Oni su na to navikli, tako da... Nema tu, da kažem, nekih problema ili žalbi, pritužbi, to je, da kažem, za tenis normalno. Da li igraš meč u 9 ujutru ili u 12 u podne, ti moraš da se tome prilagodiš. Igra se od do? Od koliko ujutru do? Pa od 9 ujutru počinje program, ovog dana konkretno imamo ukupno 16 meča, pa kad se završi. Dobro, svetla ima, nema? Ma da, završit ćemo, ja se nadam i ranije. Ko je pomogao oko par? Pa standardno, mislim, to je već, da kažem, uigrana šema. Teniski savez Srbije, grad Pirot, sportski centar, teniska akademija i mnogobrojni prijatelji, klub, odnosno sponzori.